I pozdrav svi, mi ti došli jedan video. Danas vi kao što vidite igrat ćemo Lucky Block trku sa TNT Lucky Blockovima. Dugo se traži Lucky Block trke, dugo ih nije bilo na kanalu, tako da mislim da će ovo biti baš zabavno. Znate već prije klipa, lupite ovo za like, subscribe, imate kanal mlađeg brata u opisu. I također pozdrav sve članove, možete potrati član za pola evra. S tim čenim, hajmo da pređemo u ovo Lucky Block trku. Jesi ti Boris hajpan? Da, jesam. Boris znam da obožava ove klipove da snima. Naravno, sviđa mu se video kad pobedi, tako da. Hajmo imamo da krenemo, kao što sam rekao, danas imamo TNT Lucky Blockove. Ima ih dosta, puno, ovo je nova mapa, tako da možemo da krenemo, ajde. Da imamo ko će pobediti na kraju, ko će pobediti u fajtu. Pogled šta imam, prvi Lucky Block. Prvi Lucky Block. Wow, dobio sam Future Creeper. Dobio sam TNT iz TNT Lucky Block. E da, samo još jedna stvar. Šta? Neću nešto da kažem. Samo moram stavimo keep inventory, okej. Boris nešto dobio, ja sam dobio također Creeper armor. Hunter Creeper, okej, ovo ćemo, ovo će biti zabavno. Ovo će, o no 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 no. What the flip? Au. Ti Borise, ako vinaš. Ti ako vinaš svaki čas, ne znaš zašto se zalagalo na sekund. Ti ako vinaš Borise, bukvalno srećno. Ovaj. Oh my god, ti stvar neš ima nikakve šanse. Ljudi, vi ste vidjeli sad kako ovo, vidite, Boris nosi Creeper armor. Vidjeli sami kako ovo izgleda, šta je ovo tu. Nešto radim sa Lucky Blockom, ne znam ja, Distorting Space, oh, još jedan izgleda ovo ceo set. Au, au, ajde, popaj, sada moraš, ej, mene će to post napasti. I hate Creepers, šta je ovo? Neki mažak, možda ovo ima neki efekt na Creeper ili tako nešto. Možda će radit, dobro. Oh, no, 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 no. What the fuck C4? Šta ti znaš, zašto imamo obrojavanje na ekranu, ili ti imaš isto obrojavanje? Da, da, da. A, iskreno, očekio sam nešto veliko. Iskreno, kad sam vidio obrojavanje, mislio sam sad će biti neka eksplozija, nešto. Šta? Samo gledaj. Šta je to TNT mač? To je Rainbow TNT mač. WTF, ovo je dobar Lucky. Au, ti ćeš izgubiti. Ti, šta sam. Oooo, ti si gotov. Neću ništa da govorim, da me Boris ne bi čuo. Ali, vi ljudi vidite na ekranu, šta sve imam, ovu. Au, Borise, ti. Što je ovo? Ti, Boris, neš biti sreći kad budemo fightali. TNT potion, WTF. Okej, to ćemo sačuvati. Boris je rip. Prva smrt za video, Boris je umran sada, šta se radi, unlucky. Ovdje ima nekao mini parkour, mislim nije baš ni parkour, realno, ali ne znam kako ovdje treba da se popnem gore, ili idem ovdje, ej ovdje idem, ovdje idem izgleda. Ovdje ima ove lucky, ovdje kako su ovdje dijamantski blokovi. Znam se prš. Ne znam će li dijamantski blokovi išta pomoći, jer za sada moj loot je, ja mi za ovo sve jači dijamanata, čini mi se, mislim po izgledu, po imenima, ono TNT armor. To mi zvuči mnogo jače nego dijamant, ono koji postoji u normalnom Minecraftu. Ovo sam moramo ovdje, parkour. Good luck spa. A, ju, ja već mislim da će me vrati. Ok, ja već mislim da me nešto sprda, da će ovdje, moram da se vratim. Oh, ok, ovdje nije specijalno. Već mislim da je nešto bolje. Šta je ovo? Ok, to ću isto čutaću. Ja niš ne govorim, ali imam vrlo dobre. Ok, ovdje kao mini maze. Broken shovel. Imam neki deo svog Creeper armora koji je broken. Ne znam, ja imam Creeper armor, ne znam za tebe, ali ja imam Creeper armor. Šta je bilo? Onda pobacamo. Mogu sam čuo, dobro, to sam čuo. Sam čuo, mogu sam čuo da je eksplozija, nego pitao mi si umr ili šta? Nisi umr, jel? Ne! Ovdje sam bar jedan blok. Šta je ovo spanđevi kad se stvore? Koliko je ovo glup? Opa! Pogodi što se desilo, pogodi što se desilo. Oooo, yes baby! Neću ništa pogađam. Šta? Pogodaj što se desilo. Eksplodiralo nešto, šta? Šta? Zapalio mi se, dobio sam Creeper armor i onda se zapalio. Creeper armor zapalio, aha. To je to, to je to. Znači ti imaš onaj TNT Lucky Sword, jel tako? Ti, imam dva TNT Sworda. Jedan je Rainbow, jedan je normalan. Okej, ja ću čutaću Boris za ovaj fight, nisi spreman za ovaj fight. Šta je bilo? Dobijam... Evo mi je karma,
Ovo mi je karma. Ovo mi je karma. Ti zdobio Lucky Blocks koji ima eksplozije. To mi je karma što se tebe srušio. Sorry. Bukvalno ide karma, postoji svi li to? Sad ne možete reći da je karma. Bukvalno sam ga gurno i posle 2 sekunde on je otvorio blok koji je mene skroz izubijao me. Znači, karma je tu se odmah videla, instant karma, ali šta se radi. Ok, ajmo da spapnemo opet gore. Za sada, loot, ja neću govoriti Boris šta imam, ali vi možete vidjeti jer ovaj loot, ja mislim da je nenormalno dobar. Vidjet ćemo još... Ja mogu da speedujem. Speeduješ? Ja imam blast boots. Blast boots? Da. What the fuck je to? Ja nisam još ni jedan boot našao. Ok, ja sam samo da otvaram. Creeper Hunter. Au, nemam ovoga više, jedan lucky. Samo gledaj šta imam, gledaj šta imam. Niš pec. Ukro mi! Ukro si mi kidu mali. Ne veze. Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Ne, ne, sad gotovo, sad gotovo. Namjerno si ti ukro. Nemoj se da mi bacaš. Zove se villager unlucky explosive villager. I ja kao, ima neke trade-ove. Ili samo eksplodira. Ala, okej. Ako vidiš onog unlucky, kako se zove, unlucky villagera, oma ga pukni. Oma ga pukni, znači gurni ga nekako mačem ili nešto. Jer će ti eksplodirati u facu kao što sad bojice, on još ti je jedan villager. Imam jedan mač koji ti imaš. Koji? Ja imam, ja mislim... Ne znam, zapravo imam jedan item koji mislim da ćete izubijati. Ne znam šta radi, nisam ga još testirao, ali čini mi se toliko dobar. Toliko dobar mi izgleda da mislim da ti neš uspjeti da prižiš ovaj item. Znači ovo je stvarno nešto nenormalno. A ne mač, što ima plavo? Nije mač. Nešto mnogo bolje od mača. Ne znam što oko laguje, ali nema veze. Me je zalaguo na jedan sekund. TNT leg, TNT legs. TNT legs? Legging misliš? Ok, drvo. Zašto dobijem sve? What the fuck? Naravno da je TNT bloka mi sve eksplodira, hm? Zašto dobijem broken TNT armor i... Da, ima nešto broken shovel, ja sam dobio broken shovel, ne znam zašto. A postoji. Okej. Hm? Mislim da sam upravo dobio null scoper. Jesi dobio... Dva scopera. Null, šta ti je null scoper? Nemam. Bravo, Boris izmisli nešto, null scoper, what the fuck? Ali, mislim, šta se ja ljudi čudim, onako puknem i TNT, ja se čudim kao što mi je eksplodiralo, a otvaramo TNT blokove. Super! Šta? Ovo... Oh my god. Da, znaš što ti si u stvari? Ti si u stvari malo rip. Ja sam rip. Explosive TNT, explosive. Au, je li je? Da. Beži, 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 beži. E, gle šta imam. Gle šta ja imam. Ovo sam prišao svoje vrijeme, ovo sam, ajde puknemo villagera. Jel to enchanted, jel to enchanted? Kako ovdje se pukne? Ja ne znam kako se ovo puca. Levo klik. Šta, kako si ti pukao? Kako si ti pukao? Levi klik. What the fuck? Moj nije enchanted. Možda zato ne možda, pogled koliko je ovo. Možda zato ne mogu da pucam, ajde nasjećemo samo. Ja imam dva, legendary su. What the fuck, kako? Opet! Bukvalno stavit ću ovaj armor da me štiti. Ne nego, kako se zove, stavit ću ovaj broken. I stavit ćemo ovaj rimu viška. Oooo, mi čak daje health, ovo će biti zanimljiv fight, ovo će biti zanimljiv fight. Ili je levi ili desni, nemam pojma. Ja ne mogu da puknem. Šta ne znaš, šta je levo, šta je desno? Kojim klikom, je li nešto chargeš ili samo klikneš? Je li nešto moraš da chargeš, a? Ne chargeš? Ne čaržujem, samo... Ne znam, možda ja nemam municije za to, nemam pojma. Možda uzmem... TNT, što ste vi istekle slušalice? O, da. A ko je lik? Čekaj da prvo uzmemo TNT dvima. A ne. Matva. Ne mogu ni sada, čekaj. Šta imaš, koji enchantment imaš, ili imaš tipa Infinity na njemu, ili šta? Ah, Infinity 1. Znači, treba mi nešto da puknem, ne znam šta to puca. Šta bi to moglo pukne? Arrow? Ja pokušam da otkrijem. Arrow? E, da, možda sam ja glup, možda treba stvarno arrow. Gle. Ovdje umirem. Šta? Oh! Pfff, ovaj stik je OP. Koliko TNT-eva. Ostalo mi je... Okej, ovo već imamo. Šta je ovo? Ostavio si ovo! Ostavio si ladno. Old Creeper Hunter. Šta sam ostavio? Uuu, to mi reci, to mi je trebalo. Ostavi si Rainbow TNT. Oh my god. Lol.
I ja umro i Boris umro od jednog ovog, čak nije bio Creeper, nego je bio, šta je to bio, Wither Skeleton s onim bowom. On misli da ima neki TNT Lucky Bow, tako da, ako tu uspijem dobijemo, to će isto biti OP, ali eto, Eros mi treba. Znači, nemam naravno, nemam ih ti pomagati, ali, šta radiš ti mali? Ma tamo se penjem. Bro, da se penjem pa koristi TNT-eve da se popne, on niko u svom životu nije uradio. Koristi TNT-eve tako samo da popne se. Zato što se TNT-eve jako... What the fuck, zašto ne mogu da... Evo ga. Ti ne radiš ovaj parkour! Boli Boris se briga, on nikad ne radi parkour, ja moram svaki put da radim, onda skačem, on... Lik samo... Sagradio TNT-eva stepenici i popne se gore. Čekaj, moram da završim ovo. Ostalo nam još malo, tako da budi spreman jer uskoro će biti fight. Iskreno, ja nisam ni jedan još enchanted apple nisam našao, tako da ne znam za tebe. Opa. Zato što... Šta? Zato što bukvalno imam onako beskonačno. Opa, TNT potions. Opet ovaj mač OP. TNT-evi, iskreno volio bi da ova puška više puca TNT-evi jer ih toliko ima puno. Ne znam ako sam ti, ako se ti pomogne malo, ali ti si prošao pored Rainbow TNT sword. Rainbow, ne treba mi to Boris, ne treba mi to, mislim da imam još nešto jače. Imamo je mali problem, ovdje se gradi ogroman TNT, ne znam da ga vidiš. Ali, mislim da je to, ili to jeste? Trades. Ovo se može tradati, ali iskreno baš nije fora, zašto? Nismo ni nakon od početka gledali, tako da, ja te čekam dole. Mogu da vidim taj veliki TNT. Ja te čekam dole. Ja sam spreman za fight. Ne znam za tebe. Ja sam spreman. Čekam te dole. I to je to. Vidimo. Da li ima nešto treba da iskoristim? Iskreno. Vidim se ljudi. Ovdje šta je najbolja stvar. Šta će mi biti loadout? Ovo iskreno mi čini. Jako, jako dobro. Šta ću? Ovo mi čini jako, jako dobro. Uzet ćemo. Ovo ne mogu da koristim jer nemam municiju u glupu. Ovako ćemo stavimo. Može to. Ovo imamo također, okej. Ja mislim da sam spreman, ja tebe čekam i spreman sam. Tako da... To je to. Ovo je legendary, jeste legendary, to mi reci. Ovi nisu legendary, ovo nije legendary, ovo je rare. Ovo ne znam baš koliko će pomoći, okej. Evo ga, ja sam spreman, gdje si ti? Pogledajte mi help! Gdje si ti, Borise? Tu si. Ovo je legendary, taj armor. Aj sad vidimo, ali imaš ti hrane ili nešto? Nemo ovdje nigde hrane. Bilo bi dobro da se nahilom, e ima cake, hm? Trebaju mi ovi boots. Boots, nabavi ih, ne znam, nabavi ih ti. Ja ti ne mogu pomoći. Evo imaš ovdje cake jedan ako trebaš nahilneš. Lucky or unlucky? Ne znam, kažem ti spremi za fight. Ne znam ništa ja pomagati. Ovo mora biti fair fight, tako da... E stavi sa armor. Otko tebi to? Šta? Otko da ništa? Utofo, pogledaj to ovo kako ih gledam. Spreman ti mali? Stavio sve kako treba da ti stoji. Ja brad, samo čekam da mi se napuni help. Okej, mi znam možemo kremo. Gledaj šta ja imam. Koji kid, ubit će me s time. I ovo. A glava. Ček samo malo. Ha? Ja sam završio prvi race, to je to, ja sam pobedio race. Nisi ni stao na ono. Okej, ajmo, ulazi ovdje u battle arenu. Znači idem na svoje mjesto, na zeleno. Ja sam ovdje i vrijeme je svi za velik fight. Koji ste svi čekali? Šta? Moj ne radi. Onda idemo. Znači, pogledaj ljudi kako ih gledam, ovo je iskreno malo OP. Ajde tamo na plavi, zato što da bude fair, onako da budemo jedan prema drugom, e, okrenuti tako, paralelno. Može, spreman? 3, 4, sad. Okej, moram bacit moja lucky potion, oh my god, na njega ja bacim na sebe. Ovo mora biti mnogo bliže njemu. Ok, bacit ćemo ovo na mene. What the fuck? Ami, lucky potion im... Ubio sam te! Prvi win za mene, to je to. To je to. Ajde, dolazi nazad, nisam ni skonto. O, zaboravi, o! Izvini, ja imam creeper leggings. Ajde. Samo igraj ti. Imamo jedan fight smače sada, uš. Gdje si, dude? Uf. Beđi brez igrice, Boris hoće da koristi ovo, ali... Možeš da me vratiš samo na sekundu? Evo ga. Hajde te vidimo. Gledaj se ovo. Pum! Beže mene malni. Ljudi, imam onaj kako se zove pištolj, onda bi ga mogao oko knockback i onda... Bum! Oh my! Kako si to stvorio? No! What the fuck? Ne. Vidio ovo. Šta kid radi?
sam sebe eksplodirao. Možda me vratiš samo na sekundu. Sam sebe eksplodirao, to je to. To je to. Iskreno, ti imaš i boljega. Au, ja sam jako low. Ajde. Ej, sačekaj, hoće nešto da vratim. Nema, šta da radiš ti? Ti bi tu nešto da praviš neke zamke. Pazi creepera. Pazi creepera, pored tebe. Au, ubio creeper lik. O, what the f... Ovo. Au, nije fair. Au, nije fair. Au, nije fair. Je, onako jeste fair, zato što... Opa. Lol. Ček, samo da odem u kreativ. Ej, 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 smiri se. Ej, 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 ej. Ček da odem, bravo, Boris, ona napada, ej, ej, ej. Au, pogledaj arenu. Arena je bukvalno, mislim nije uništena zato što ima i dalje obsidijena, ali i dalje. Ček, sad će teleport od mene. Znači imamo samo teleport super buva i samo stavljamo game mode survival. Opa, game mode. Čekaj. Game mode survival kada mogu napišem, okej. Ajmo, spreman opet. Ajde, fight. Tri, četiri, sad. Moram samo uzeti onaj njegov gun i samo će me gađati, već ga znam. Ili ne. Ili će ga eksplozija dohvatiti. No. Mene eksplozija više hitio nego njega, iskreno. Oh my god. Gde si kidero? Gde si kidero, bre? To je to. To je to, bre. Možeš samo da me vratiš na sekundu da ti nešto samo uradim. Ajde. Vidimo, šta će staviti TNT-eve možda? Stavi TNT-eve, ajde stavi TNT-eve. Stavi TNT-eve, bre, kidu jedan. Gde si? E. Kog si tele... O, e mali. Hvala na free teleport. Ajde, gde si? Okej, ovo će biti mala karma. Opa, evo ga. A, ovo me gurne. Ovo me gurne do njega, to mi reci, idemo. No! Ovo si obot. Ja kažem, ovo me gurne njega, mislim da radi kao da me odbaci do njega, a ono zapravo, znači... Ono zapravo skoro suprotno, okej. Idemo još jednom. Idemo još jednom, sad ko pobedi, pobedio je. Spran. Okej, imamo. 5, 4, 3, 2, 1, kreni. Okej, moram sad da se fokusiram. Moram fokus, bravo, bravo bre. Čekaj, čekaj, nije bilo fair. Ja sam bio toliko low. Da, da, nije bilo fair, nije bilo fair. Ja sam bio toliko low. Čekaj, čekaj, čekaj. E sada, znači sada stvarno. Ti imaš onako 1 billion health-a. Pa nisam ja krišto dobio bolji armor. Ajmo opet, tamo ogroman TNT samo. Okej, sad stvarno, sad smo obojice isti HP. Spremam. TNT head. 4, 3, 2, 1. Kreni, evo čak nema više vater, taman sam možemo lepo svajtamo. Što Boris nosi TNT head? Gde je Boris? Aha, odbacio ga, okej. Idemo, sad push. Idemo sad push. Pazi leđa. Oh my god. Vidite kida, vidite kida što ima ovaj. Vidite kida bre, peži iz igrice bre. To je to bre. Znači, GG, izbori se. Ajde sam da vidimo šta taj gun radi, ajde uzmi taj gun. Uzmi taj gun, zašto me jako zanima. Au, to izgleda toliko OP pukni. Pogledajte koliko to odbacuje. Što samo to nisko riješite, ti viš koliko to hita. Zato što misli sam da nije fair. Pa i nije bilo fair, da. I nije bilo fair, ali dobro. Evo, testiraj na mene, testiraj na mene. Gdje da testiraj na tebi, ajde. Au, pogledaj to, gun, level 250 legendary. Idemo, po. Oh my god. Ovo je kao neki snajper, ne znam, nija šta je ovo. Ajmo taj gun fight. Gun, imaš i ti? I ajde. On je ni fighter, rekli, posljednji fight, ono odigrao je već 15 fight, ovo je zapravo najzabavniji deo. Ovo je kao specijalni fight. 3, 2, 3, sad. What up dude? Što samo nisi spamova, šta si skakao u mestu? Yes, spamova! Ajde, 3, 5, 4, 3, 2, 1, može. Šta? Kem. Dropovao sam! A, sorry. Sorry. Dropovao sam, slučajno. Gde je? Ne vidim ga. Evo ga. A, kod tebe? Okej, opet. Ajde sad, stvarno. Posljednji fight, već 15 put govorimo, nema veze. Posljednji fight, idemo. 4, 3, 2, 1, kreni. Šta? Ajde. Opet sam dropovao. Zašto ga dropaš? Slučajno. Oh my flip. Ne, ne sam da opustim. To bre. Da si me dva put hitao.
Da si mi dva put hit, to je bilo to. Ja sam stvarno poslije fajn. Ovo je preveć zabavno, izvinite ljudi, ovo je stvarno zabavno. Aj stvarno još jedno promo. Sada nema dropanja, znači nema ničega. Pazi, ja sam jako low, tako da, sad stvarno. 3, 2, 1, kreni. Pola srca mi je ostalo, nema mi pola srca ostalo. Pola srca. Da si pljuno na mene umro bi. Au. Ovaj glupi mač mi ne radi. Glavo. Kako mi će ne radi, ja pukni me. Vides! Ladno ne radi mač. Ladno ne radi mač. Ne radi mi mačevi! Samo mi radi gun. Ne radi mi mačevi, ala, Boris tako sad skontao. Au, ovo je bilo iskreno meni pre zabavno. Ali da, ljudi, to je bilo to za klip. Da, možda zato si svaki put pobedio. Da, onako zabavno si jako puštio ove mačevi. Ovo definitivno se vraća ovaj serijal na kanal jer nama pre zabavno, verujem da i vama. Tako da opet lupite lajkove već niste. Kanal mlađe vratimo to u opisu, ljudi. To je bilo to za klip. Mi se vidimo u sljedećem. I pooo.